Ne mogu da komentarišem ono što govore neznalice. Imali ste u jednom trenutku 83% ljudi koji su bili izričito protiv iskopavanja litijuma. Taj broj se prepolovio i bit će još manji. Ali ne vidim kakve to veze ima sa njim i sa njima i sa bilo čim. Ja veoma poštujem, juče je bio veliki broj građana Srbije iz cele naše zemlje na tom skupu u maksimumu 1300, ako se ne varam. Maksimalno u jednom trenutku zajedno sa svim našim pripadnicima, dakle, policije i ostalih bezbednostnih snaga, hitne pomoći i ostali novinari, sve ukupno je bilo 1300, to je bilo maksimalno, inače je bilo manje. Ali to je veliki broj ljudi, ja im čestitam na tome, okupili su ih iz cele Srbije, ponajviše ih je bilo iz Šapca i Valjeva. Saslušali smo ih, čuli smo je šta je to što imaju da kažu, razumeli smo sadržaj njihovih poruka, što ne znači da smo saglasni sa tim i vodit ćemo računa da svim ljudima koji slično misle pružimo adekvatan odgovor koji će biti zasnovan na stručnom znanju, koji će biti zasnovan na potrebama ove zemlje i na interesima građana Srbije. To je sve.